A vek Dobermana je 6, 7, 8 godina. Pa ja imam znači, informaciju da mogu i čak i 13. Pa ja sam od ovih 50, samo jedan mi je živeo 11,5 godina. Svi su uginuli od, i od četvrte do osme. Niko, osme, devete godine, nijedan mi više nije. Samo jedan, 11,5 godina, ostali su svi 8, 9 godina i nema. To je po meni neki vek Dobermana.